Eto vidite danas u 21. veku imamo jednu retrogradnu, jednu fanatičnu organizaciju koja je uperna protiv nas, drži naše ključne, naučne i kulturne institucije. Možete mi kažete na jedan prostor problem? Na nekom javnom pozoru? Znao, spominjali smo. Pa evo što ima brojne, to vam je gospodin Medaković, to vam je ovde Kovaček, to su vam ti ljudi. To nema nikakve tajne. A u Vukovoj zadužbini? Pa Medaković je direktor Vukove zadužbine. Objasnite samo deci ko su jezuiti. Jezuiti su nastali u jedno vreme, organizovao je jedan paljolac Ignacio de Loyola kao udarnu pesnicu katoličke crkve. Jednu vrstu obrazovanih zaverenika koji imaju da ruše sve što nije katoličko. Amerikanci na ovako malo šaljivo njih zovu papinim marincima. Gdje god su došli, napravili su lom. Švajcarska je zabranila jezuitima da žive, stanuju i deluju na teritoriji Švajcarske. I dan danas jezuita ne može dobiti pravo boravka u Švajcarskoj. Jedna zemlja koja je bila kolevka, poreklo jezuitsko, Španija, uvidela je jedno vreme koliko su otišli daleko i zabranila bila njihov pisak u Španiji. Eto vidite danas u 21. veku imamo jednu retrogradnu, jednu fanatičnu organizaciju koja je uperna protiv nas, drži naše ključne, naučne i kulturne institucije. Možete mi kažete na jedan prostor problem? Na nekom javnom pozoru? Znao, spominjali smo. Pa evo što ima brojne, to vam je gospodin Medaković, to vam je ovde Kovaček, to su vam ti ljudi. To nema nikakve tajne. A u Vukovoj zadužbini? Pa Medaković je direktor Vukove zadužbine.